voli i trpi svoju ženu, da se u Hristu spasete oboje. Dobra žena je mirna luka i najvažniji lek za muškarca koji traga za duševnim mirom. Ako tu luku budeš čuvao od vetrova i talasa, naći ćeš u njoj veliki mir, vrativši se u dom svoj iz vreve svakodnevice. A ako tu luku budeš uzburkavao, pripremit ćeš sebi najopasniji brodolom. Ako li se u kući desi neka neprijatnost za koju je kriva tvoja žena, uteši je i ne pogoršavaj situaciju. Ni gubitak čitavog imetka nije za muža teži od neprijateljskih odnosa sa bračnom saputnicom. Kakva god da je njena krivica, izuzev preljube, ništa nije nesnosnije od razdora sa njom, zato neka ti ljubav prema supruzi bude ispred svega. Ako smo već dužni da nosimo bremena jedni drugih, onda tim pre muž treba da nosi breme svoje žene i obrnuto. Ako ti je žena siromašna, ne prebacuje zbog toga. Ako je nerazumna, ne osuđuje, već se bolje potrudi da je naučiš, jer je ona tvoj ud i vi ste jedno telo. Ali ona je, reći ćeš, brbljiva, sklona opijanju, gnevljiva. U tom slučaju ne treba da se gneviš na nju, već treba da je žališ, da se za nju moliš Bogu, da je savjetuješ, urazumljuješ i činiš sve da bi joj pomogao da se oslobodi svojih strasti. Ako je budeš grdio i mučio, nećeš je izlečiti od njene duhovne bolesti. Grubost se ispravlja krotošću, a ne uzvratnom grubošću. Ako imaš mogućnosti da je oteraš od sebe, a to iz straha Božji ipak ne učiniš, već nastaviš da podnosiš njene nedostatke iz poštovanja prema zakonu Božijem, koji zabranjuje da se žena otpušta osim preljube, ma kako velika bila njena duhovna bolest, primit ćeš neizrecivu nagradu, a pre te nagrade imat ćeš veliku korist, jer ćeš ženu učiniti poslušnijom, a i sam ćeš se naučiti krotkijem ophođenju prema njoj. Pouke za svaki dan u godini Svetog Jovana Zlatoustog.